mene sprdaš. Da sam junior, ti kažem izlazi napolje. Ispadnem debil. Da, moraš da shvateš da ja stvarno nisam debil. A vidjet ćeš, stvarno nisam debil. Izađeš. Okej, kapiram, jer ako si možda mi ponoviš što put. Da, milijem. Da završiš. Ne. Ja nisam debil, ja znam kako se jedno kaže. Da. Ne bih ušao da bi unutra, nikad. Tako, izađeš. Kapiram. Okej. Završi sa temom. Ti neko nešto kaže, dođiš kod mene tamo i kažeš. Šta da mi neko nešto kaže? Ovde, recimo. Ti nemaš šta se obrati. Ne razumiješ što mi pričaš. Sve što sam ti rekao do sada. Šta sam sad rekao da mi se obrati, šta ti kažem nekako? Se neko obrati, ne želim to da trpe. Da ti odgovaraš, ne želim. Za stolom, to je sve. Aj, šapat će se. Za stolom, to je sve. Ovde, reču. Ti ako se obratiš, majke mi, boga mi, na pamet mi ne pada. Na pamet. Nikad u životu. Moka mi od svega što slušam. Previše mi svega. On može ima pravo. Ti trebaš da se. Što njega boli? Pa mi kurac izolacije i svega i da ne mogu da legnem s tobom ništa. Mogu. Pa neću, brate, da budem debil, da budem ovde da blenka. Da mi postavio pitanja. Ne mogu zaspim ja tamo. Ne mogu zaspim dok se. Ne mogu, ja nikad ne spam. Znaš što? Ne izlaš kod nikad. Ne spam, pa vidiš da me boli glava, dva kafetina sam popio danas. Šta ćeš da pričaš? Da spavim. Dva kafetina. Ako ćeš da vidiš i da mi ispred. Dva kafetina sam popio danas. Cala me. Ne volim što se ovde, ne volim, ne volim, ne mogu se opustiti, ne mogu, ne mogu i ne mogu. Ali mi bukvalno nismo zajedno, ono, bukvalno ono skoro nikad nije tu. Znam ja to, ali ne, neprijatno, neprijatno. Moraš od mene da razumeš, neprijatno mi je. Bez obzira, imao, nema, boli me tu. A neprijatno mi je. Pa što misliš da bi neprijatno? Ja moram da budem ovdje. Pa meni je neprijatno. Pa što? Što imaš tim? Boli ti kurac, što mi je neprijatno. Pa nemiš tim, ja moram da budem ovdje. Meni je bilo neprijatno kad si bio odobran, ima pa si bio. Ali nisam ni sa kim, nego dođem ti tamo. Pa odam odobran i legnem s makijem i sađem. Ok, ti praviš poređenja, nema. Da probam da istraviš nešto. Poređenja su ti užasne. Boba, zgazi, šutni. Samo šutni tamo, levo. Tamo, kod vrata. Ja mogu ništa ne stavljati, ja mogu zimbrati, ja neću, ja izbjedam. Šta sad?
Ne znam sad... Šta? Meni je to više mi muka od svih tih gluposti. Pigr, boli ga kurac, zajeba se. Što ima pravo? Pusti da legne malo. Koliko je mali ovaj dušak? Ne, čekaj, paljač mi je u džepu. Ovdje mi je cigare. Stvarno želim da bi otišao. Nikad. Pa da nešto se ne bi nešto. Ja znam da ne bi nikad otišao. Pa probaj pa ćeš vidjeti. Pa neću da probaj. Ne bih otišao pa bi ti otišao sam da povadiš preka od idem. To ne, ali da... Možemo zajedno ovako normalno da... Ja. Ne razumem. Tefrinol, bre, nisam popio. No, neću ti. Aj, molim te mi da nisi tefrinol i vodu. Gde si to? Svaki put ti pričam, svaki dan je na isto mesto. Uuu, svojno, kako je zlato. U kesici nekoj gore. Pišam.